Ljudi moji, danas Impe i Sone pomažu jedan drugome kako bi prešli mapu u Minecraftu. Tako je, ovo je druga epizoda, a prvu epizodu možete da vidite odmah sad kod Impeta. Znate, otiste, eno, imate prvi link tu dole u deskripciji. Prvo pogledajte njegov video, pa se tek onda vratite na ovaj. Na samom početku ostavite like obavezno, znači koliko ćemo lajkova, Impe? Halo, govori ljudima. 16.000. Čekaj, 16.000 ili... 16.000, aha, dobro, može, 16.000. 16.000, čulite ga ljudi moji, i obavezno pokušajte da izbrojite, znači, koliko smo puta zaginuli u ovom videu. Uglavnom, za oni koji slučaju... Tako je, obavezno, ovo je prvi put u ovom videu. Dobro, prvi put, vidjeli se, znači, kao što vidite, ja kad padnem, i Limpe kad padne, znači, obojica padamo, evo sad ćete da vidite, tako je. Tako je, znači, obavezno, ljudi moji, prvo pogledajte Impeto video, jer smo prešli po fino mape, a ne znamo koliko još ima, razumiješ, tako da, ovdje smo zapeli i sad ćemo pokušati ovo da pređemo. Mislim da smo mi doktori i da ćemo onda uspijemo ovo laganini. Ma ja šta smo nego, brate, evo ja skoro uspio. Jesi li skoro ili uspio? Znam se, u malom videu smo se mučili, a ko tebe iz prvi put? Pa normalno, pa druže, ko zna, znam, mislim nije da nam je ovo deseti put. Jesi spreman? 3, 4, sad. Bože, dragi, počeš me pogoditi, pa strila leti 3 godine, ba im. Kako pade, brate? Pa buraz, pa da li si normalan? Pa da li si nam... Pa nije mi tako izgledalo, iskreno. Ljudi moji, braćo moja, ako nekom nešto nije jasno, znači, opet kažem, ti ste prvo pogledajte kod Impeta video i sve će vam biti jasno, znači, ukratko, tako da ovo je veliko ludlo. Pomažemo jedan drugom. Jo, bože, dragi, jo, Impe. Jako jedan pogne, gine i drugi. Logično, to smo rekli već jedno 3 puta u ovom videu, ali ne vezi, i kod tebe smo rekli jedno 5, Impe, molim te, prestani padat. Ti namjerno, ljudi, sad sam se okrenuo da vidim, namjerno je pao. Namjerno je ovo bilo. Halo, šta, koji džamp? Pa šta radiš, jes normalan, na trećim džampu ti tu zapiješ. Vidio ovo, molim. Impe, aj ti pređi ovo, pređi, pređi, molim te, završi. Ljudi, meni su već živci, znači ja sam već lud, nije dobro. Jes prešao, dobro je. Evo ga. To, ja rekao, pade, čuo sam onaj full damage, onaj. Jo, brate moj. Nemoj pasno. Dobro, ko bolna? Pa govoriš ovoj, brate. Pa ne govorim, konju jedan, znači sebi nego tebi. Au. Dobro, malo ovo je easy, ba za mene. Da te pogodi on mastri. Ne boj se. Ajde, je spreman. 3, 4, sad. Dobar, bravo, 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 odlično, idemo dalje. Znači, do ovdje smo najdalje došli u Impetovu video i to je to. U stvari, ne, sad ja tebe moram boostat tamo, ajde. 3, 4, sad. Dobar. I jo, Impe, dobio sam fishing rod i dobio sam sedlo. Ja, sad moraš da skočiš na skrajderaj, aha. Dobro, pa mislim da ja ovo mogu, znači, ovo bi ja realno mogu. Impe, help, gorim. Stani, uspjeću, brate, malo mi je fallo, boraz. Znam kako ćeš uspjeti. Pa, čekaj, stani, mi treba ovdje da radimo zajedno, a ne da ti sad proti mene, razumiješ? Pa nisam ja proti tebe, nego sam spotan. Pa nisam ja spotan, niti s failo jednom, znači ja sam tek prvi put tu. Ajde ovamo. Pa dobro, vidi će, pa sad ćeš ti na ovu stranu sljedeću, znači ako ja sad failam, ljudi, on ide ovamo. Ajde, je spreman? Je spreman, bola? Ja. 3, 4, sad. Dobar, odlično, pa dobro, realno, znači realno smo masteri postali, ajde. 3, 4, sad. Dobar, daj ponovo to. Znamo šta ti je. Šut, ne znam, nije nas ovo moglo ukinjat nikako. Ajde, strujdera. To, ma ja sam doktor. Ma ja sam doktor, druže. Pa jesam ti ja rekao. Pa čekaj, Impe. Halo, i jao. Šta sad? Stani, ja ovdje imam neki zeleni blok. Vidiš, ja imam boltove, brate. A, vidiš, dobijam efekat ovdje kad skočim. Čekaj, samo ovog majmuna da pomjeri. Stani, ja imam boltove, ja sam bolta, vjerojatno. Moram šone vidio ovo boltove, kad ne zagide. Na brod, iz broda na ovu, ovo je nemoguće. Pa šta ćeš ti ja boraz po truce, čekaj, ja imam ovdje jump neki. Nemoj pas, dobro je, bravo, ne znam šta si uradio i ja vidim šta si uradio. Ja bi sad trebao skočiti Impe negdje, halo? Pa ja mogu možda direktno ovamo. A, možda ovamo, jel ovamo? Halo? Može, ne može ovamo. Gdje da ja sad skače Impe, možda ovamo, ajmo probat ljudi, ako sad padnem Impe pao, dobro je. Šut, 3, 4 sad. Šutio sam ja. Šta je? Živ sam, umro nisam. Dobro je, nemoj me prepadat. Lava me za jedan. Gdje si ti? Impe, dobio sam Eye of Ender sam dobio. Odlično, treba će ti vjerovat. A, eno tamo Ender portal. Ja sam skočio, dobro. Gdje je portal? Aj, molim te, ugasi se voda, vatra se ugasi. A, eno ga tamo, ljudi moji, dobro. Hop, šut, nemoj sad pastim.
Ti s mene gurnuo sme, brat. Gurnuo sme, buraz. Lažeš da buraz, gurnuo sme. Brate, jel moguće da sam pao ovde? Daj mi objasni, molim te. Ljudi, ljudi, samo sekunda, znači ovo što ste sad... Ovo što ste sad gledali. Ovo što ste sad gledali bio je samo test. Znači sad smo ponovo ovdje na početku. Kakav test, druže, kakav test, Impe, o čemu pričam? Buraz, nisam ja namjerno pao. Znači, najbolje sam htio ovdje pasti, sluti to. Pa kako pade, što si nisi malo s koncepciju? Još govori, meni nemoj pasti. Brate, nemoj ništa govori, pa ne znam, eto, rekao sam tebi, gledao, gdje si ti pao, mislim, nisam gledao, a pao sam, šut, ne znam ništa šta pritam, ludlo je mozga. Još ja, brodove, jedva prešuje. Šuti, ajde, ba, priđeš ponovo, kako, jedva iz prvi, znači, ne, tu jedva, ja već i ovdje sad postavljam oko ovog. Joj, je spreman, 3, 4, sad. Dobar, odličan. Superiška, buraz, je spreman? Ja. Ajde. 3, 4, sad. Dobar, mam, još smo ovo i doktoriral, čovječe, šta je, ovo je najgori. Dobar, ma kako najgori, ko zna, zna, druže, ba, ko zna, zna, nema lažne prevare. Evo me, ponovo sam ovdje, idemo sad odma ovamo, nemoj, molim te, pas, dobro. Gdje si ti, jes prešu? Šut. A tu si, ajde, molim te. Pa što nisi odma skočio? Dobro je, stani. Dobro je, živ. Preživ, molim te, preživ, molim te, i bit će superiška, ljudi moji, braćo moja. Dobro, Impe, ne riskuj previše, brate, ti goriš. Jel imaš, jel te? Ima, imam, full. Čekaj, tu ne možeš sad preskočiti, brate, dok te udara vatra. Ajde sad. Bravo, legendo, ma to je to. Ma ti znaš. To? Ma ti znaš, šut. Evo me, ponovo idem, znači, ništa mi ne govori. Hop, evo ga, aj, offender. Ja prešao, brate, za tebi je, sve je na tebi. Jel na me? Pa što je na me? Joj, buraz. Ajde, idem. Dobro. Dobro. Dobro, to je to. Dobre. To je to. Aj, offender je tu. Ljudi, halo, ne. Aha, dobro. Postavio se i checkpoint je tu. Jo, Impe. Impe, ne čujem te ništa sad. Ništa te ne čujem. Ne čujem ja tebe. Halo. Pa nemoj to rad, ba. Nemoj to rad. Ništa te nisam čuo, znači, od ovog čuda. Tako da idemo dalje. Gdje sad, Impe? Halo. Ne znam. Aha, jao. Impe, ti meni ovdje trebaš nešto aktivirati, ja bih rekao. Halo. A, evo ovo se postavio. Evo ga, dobro, jesi, izašlo neko staklo. Dobro, idemo, masterski, šta je ovo, zašto ovo služi, ja ne znam, ali dobro. Impe, ja bi rekao, help, buraz. To tebe treba odbaciti, ali sad nemam čim pogoditi, jedino ti rukama, ali možda pogoditi. Ko je bilo? Gdje trebam ja, ovamo gore. Dobro, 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 bitno je da znamo gdje šta kako. Ne, ne, ajmo probat, ajde, bala, tek smo, pa tek nam je prvi pokušaj da se kaže. Mislim, ono. Dobro, ljudi moji, znači failovu sam, ali ne vezi, superiška. Opet failovu, jel moguće? Ko je failovu? Aha, jesi to pao, majke? Ajde. A ja govorim za malo prije. Čekaj, ja sad treba unazad ovdje ići nekaj. Ja. Čekaj. Hop! Ma doktorski, brate, pa ne može mi. Niko, ništa. Dobro, tu sam, živ sam, Impe. Super. Impe, ajde vamo, brate. Vidi gdje sam, života. Pa ti smotan. Impe, do duše, ni ja nisam bio gdje sam trebao da budem, da ti budem iskren, pa ja. Pa ne znam da li je džaba, nemam pojma, brate moj. Imao sam neko ostrvce, možda sam tu i trebao biti, pojma ne ima. Ništa me ne zanima, Šone, hajde. Dobar, joj družek, šta radim, brate moj, gledaj ovo obalan, kako igram ovu igricu. E, dobio ja je lighter, ajde Impe, sve na tebi, ja sam prešao. Ajde buraz, znači fokusiraj se. On pada ovdje, imam neki feeling za osjećaj. Pa šta ovdje trebam da radim? Halo, šta je to ispod? Shulker box, pa Impe, sa shulker boxa otvoriš, skočiš tu unutra. Ajde. Ja, ali mi se Šone otvori inventory. Pa majmune jedan, jel ti mene sprdaš? Halo. Ja, šta? Pa moraš brzinski, Impe, otvori, zatvori i skač. Razumiješ? Ti smotan, bježi dat, gledaj, sad ću ti ja pokazat kako, gledaj sad, sad ću ja te pokazat kako treba. Čekaj, dobio sam staklo, šta sad sjednim? Sediš. Pricnim dugme, jel? Impe, neće ovu narad. Velika ti glava. Velika mi glava, ne može, aaa, pa znam šta je. Malo sam više gurnuo ovu, čekaj, evo ga, hop, dobro, izašu. Šta mi tu? Ovdje, 1, 2, 3, dobar, jesi ti živ? Ti ćeš past ovdje, imam neki loš feeling za osjećaj, jel da ljudi da će vam past? Ja sam profesionalac u ovom. Gledaj sad, gledaj. En pad. Dobro je, gdje ja sad ovamo idem, jel? Hop, dobro. Evo ja uspio. Dobro, lagano. Čekaj. Ne može, brat, taj jump je nemoguće. Koji bolan? E taj. Kako nemoguće, šta je nemoguće za mene, druže? Kako, brat? Šta, druže, ko zna. Evo me, Impe, Elytra je tu, kralju. Idemo, lagano. E, pa tamo je finish, one. Impe! Pa
konj jedan. Pa konj jedan, pa... Pa nisam imao raketa, brate, a ono me boosta onda. Hoću ja ovo još zaprobati. Halo, nemoj, ajd probaj, ajd. Jel moguće ovo, jel ono finish tamo impe? Jel? Pa brate, finish, ja šta je, nego ti nisi normalan, znači je lajtra sam do finisha, ti... Pa da, druže, ljudi, izvinite, izvinite, braćo, izvinite, braćo. Ne, znam, stavite rekao, brate, mogli smo da završimo sad. Jo, šut, nemoj nervirat impe, nemoj nervirat, pao sam na gluposti, brate, nisam ja pao što sam ja htio, nego je bila glupost, tako da, ne veze, ajmo dalje, ajmo dalje, braćo moja. Znači, on govori, i tamo ne mogu ići, jump ovo, ono, ja iz prvi uspio. Znači, nije ti sramota. Pop, vidimo sad ovo, brate moj, samo... Pa, dobro je ti ispao, ja nisam, halo, impe, ja sam još bio u zraku, da znaš, a tebe sam vidio dole. Znači, gdje spao, jes na istom jumpu pao? Ja. Pa eto, kad je neko smotan, ljudi moji, eto kad je neko smotan. Dobro, Impe, help, impe. Impe, sad sam ja otrisu. Ooooooj, jesmo tamo vam probao skočiti, jel? Izvin, brate, znate, vi budali šta uradi. Pa da li si normalan, ode ti ovaj, kak se zove ovaj, minecart, jel? Ode, slučajno shift kliknu. Šuti, aj dobro, ne vezi, ne ljutim se, ne ljutim se. Pa tamo sam probao skočiti one, ti nisam. Pa svakako ne bi uspio, smotan si za to, vjeruj meni. Pa treba uspjeti pust da proba. Brate, nisam ja pao. Molim te, ne pomjer. Neće, pustiš te sad, pustiš te, ajde samo mi aktiviraj ovu. To, o, ljudi, to, ljudski, to, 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 padamo ljudi moji na glupostima, iskreno, ovaj, čak što mi i prešli u mapu, ali nismo i prešli, molim ti, dobro je, ajd sad, pokušaj, ne izda ja idem dalje, što je najgore, ja nekako prući, ma ne znam, ne zna, ti smotan, bježi, gledaj sad ovo, gledaj sad ovo, ba, gledaj ovo sad, sam da ti dokažem da može, gledaj sad, obrat pažnju, brate, evo još jednom, slučaj, ja sad ako priđe impe, ti ćeš pruvat ponovit ovu, može li? Može, ajde, ali neće, brate, meni da skoči. E, zaboravim što sam rekao, pao sam na gluposti, može. Mislim, nisam na tom pao. Nego. Ma, šuti, brate, probao neki jump, ne mogu ući slid. Ali mislim da je moguće, ali eto, ne znam šta bi te rekao. Idi još. Evo. Ajde, sam se fokusiraj, buras. Gledaj sad ovo im. Gledaj evo, druge, gledaj ko zna, zna. Gledaj kako, ovo, halo. Brate, na koji način, pa, buras, šta? Evo, stani, stani. Hoćeš ti pokušati ili ja da pokušam? Sad ću odavde. Ajde, odatle, sled fino tu. Sam da obučem elajtru, mislim da stavim na sebe elajtru, ali do... Jao, bože dragi, jao, bože dragi, sad se ne može vrat, nema raketi, logično. Hoćeš ponovo, nemoj ponovo, impe. Ajde, još jednom i to i to, brate. Znači, padneš ti prije, mene ne interesuje. Jel trebam uključiti trčanje, ono, crtrl? Brate, moraš skočiti, ja malo, ja, ja. Samo skočiti ili trčati? Ja, šuti, brate, sad ja ovo ne mogu prići. Ne mi molim te reći šta radiš ti. Ja, brate, trčim, pricnim C, bukvalno, mislim C, trl. Pricnim, znači za trčanje. Ja, ja, pricnim, brate. Moraš malo. Dobar, evo ja ovo prešao ovdje, ajde sad, na tebi je tu. A ne možete tu. Nemoš, pusti to mi. Neću više, nema šanse, znači vidim neću. Vidim da ti ne znaš ništa, ne skiraj. Sad će ti pokazat doktor parkura kako se to prelazi, obrat pažnju. Al brate, postoji nešto što ja doktoriram nešto što ti doktoriraš. Gledaj sad ovo, gledaj sad ovo, hop. Dobro je, mislio sam da neće. Ja rekao ja pogide, jel me sprdaš, na čemu si pao? Pa jel moguće da si tek bio tu na eksploziji tu? Pa šta si radio ti, bola Jack? Pa čekao, majmune, da mi ti aktiviraš ovo. Ko je bila? Pa ove, stakao. Pa stani, aktivirao ti, ja impe bio kod shulker boksa budalo. Ništa ti meni nisam. Kako bila? Jeste opet pao. Tus, ne mrdaj. Aj. Ej, jao, dobro. Eto. Pa dobro, u pet pokušaja moram ja jednom pas, pa. Pa jel tako, ljud moj? Halo. Jao, impe, ode mi ovaj minecart. Dobro, eto tu jedan, tu drugi, tu treći, ajde balan šut, ništa te nisam pitao, buraz, ja tebe uvijek čekam, ne ti mene. Imam osjećaj da ćeš pasti, jel' de? E, jebi ga. Lažeš, dobro je. Dobro, evo, prešao ja. O, ne vjerovat. Prešao ja, ej, ali čekaj, impe, kakvi su ovu krugu? Odakro su ljubičaste, brate moj. Pa ja budalo, ovdje opet dobijem efekat, ba. Au. O, impe, koliko sam odletio, šta je? Nemoj me... Impe, pade i ja, bog te ne ubio, dragi, ovo nema... Lažiš, ja sam... Ja i ti ispao, dobro je. Dobro je, mislim bolje, mislim nije dobro, ali... Teško je nemoguće, na kraju... Daj, brate, mi smo dva smotana kretena, ja ću tebi reći, mi doktori, ko beg nekakvi. Znači, padnemo na glupostima. Ja moram impe probat ovaj jump, pa kad bi i pao ponovno... Nemoj, molim. Dobro je, uspio sam, ba, ništa se ne skira. Dobro, ovo uspio, evo ja već prešao, odo ja sad tamo. Šta je sad?
Čuo sam te da je spao kraj mene negdje. Impe! Evo, stani, možda mogu ja odavde. Evo mene kod finisha. Aj, probaj. Aj, to te budal, pa to je to, ba. Halo! Nemoj sa pas. Dobar. Lažiš. Dobar, šta je ovo? Stan tu desno. Jeeej! Opa! Prešli smo, prešli ljudi moji, braćo, maj, dobro je. Dobro je, skoč tu. Opa, cupit, nemoš. Ne možete skoč, pa šta su uradili, pa jesi ljudi normalno. Šta je ovo, button? Ja, mi na početku. Ništa ljudi, ej, slušajte me. Koliko smo poginuli, pišite u komentar. Ja, poginuli koliko smo puta, to napišite dole u komentar. Posjetite, znači, Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, povoj.